Za razliku od vas, kolega Marinkoviću, ja sam sedeći gore kao potpredsednik Narodne skupštine se vama obratila na osnovu člana 32 Poslovnika. Ja vam nisam dobacivala. Gledala sam kako drhtavom rukom pokušavate da zaustavite gospodina Martinovića, da mu kažete da mu je proteklo vreme koje ima za repliku. Ja sam vam rekla, drzni se bre, prekini ga kao što radiš i ostalima. I to nije dobacivanje, to je način na koji se vodi sednica Narodne skupštine. Ako vi imate strah da li će vas, ne daj Bože, vama izbaciti iz vlade ili neće, ako se ne ponašate kako oni od vas to traže, to je vaš problem. Ali vi tu morate, da, kad tu sedite, da poštujete Poslovnik Narodne skupštine. I danas, dok vi tu vodite sednicu, nijednom poslaniku koji se javi po replici ne smete da uskratite vreme od 2,32 minuta. Ne smete. Vi nemate pravo da delite narodne poslanike na one od koji vama zavisi opstanak u koaliciji i one koje baš briga za vašu koaliciju. Dakle, i nedopustivo je, povredili ste Poslovnik, povredili ste moje dostojanstvo, povredili ste celu Narodnu skupštinu kada ste meni rekli javno da bi, jel te, javnost čula, ne dobacujte koleginice Vjerice Radeta. Ne dobacujem, kolega Marinkoviću, sedim pored vas, upozoravam vas da pratite Poslovnik i da radite po Poslovniku. Pošto to očigledno niste u stanju, ja ću i dalje sedeti gore, i dalje ću vam skretati pažnju kad god ne budete poštovali Poslovnik, jer to je vaša obaveza. Vi svaki put, na čemu hvala, na čemu hvala, još 23 sekunde, još 23 sekunde. Hvala, isteklo vam je vreme. Hvala.